Čuo sam za reč vrljokasto. Šta to znači? Pa vrljav. Šta znači kad je neko vrljav? Vrljav? Pa nešto između zrikav i ne vidi baš sve najbolje. Nije kriv. Kad je smotno. Pa vrljav sad nije glup, nego nije... Ne daje odgovore tačno na kako treba, kako u tom smislu vrlo. Ne, kažu da se baca vrlja, a u stvari to vrlja ne znam. Brljav znam šta je, a vrlja ne znam. Brljav, onako, mnogo priča, mnogo neistine govori, brlja, vrlja i tako. Ne znam šta drugo. Vrljav, grljav, muljav. Pokvaren. Vrljav, znači da nešto nije u redu sa zdravljem, sa kretanjem. Vrljav, ba, znači da je razbacan, ali ne u smislu da je snažan, nego razvejano hoda, ne kontroliše udove do hoda. Ne zbog neke fizičke mane, nego jednostavno takav mu je stil. Vrljav znači razrok, ja mislim.